Gdje ste ljudi, kakva je situacija, idemo za Prijedor, snimamo video i ako skupimo preko 7000 lajkova, ide i drugi dio. Uživajte! Šta ima? Ovako malo. Pa sam pitao za vas ako dolazi. Kako je? Malo previše. Meni je to previše. E, zdravo, šta ima? Kako je? Dobro nam došao. Hvala, hvala. Hello. Hello, šta ima? Zdravo, šta ima? Gdje nam ode? Ode, pobježe. E, zdravo, što ima? Kako je? Samo s tom kamerom letaš, tako? Pa moram ovako malo da ima nešto, gledaj. E, što ima? Kako je? Kako je? Pa zdravo, mir! Šta ima? Zdravo, da odzvanja.
Što ga Almir cilja? Dobar. Ništa, vidi se kak je go round, do tako je go da, round. Da, i odmah gore. Nema, više odleti. Svaka čast, majstere. Malo nježnija, nježniji let. Svaka čast. Ovo je super pobiti. Beyond infinity and back again. On to them.
Young dog and I talking. Takes me a cut to the chase. Start every second end, every second end, never stopping for a second, talking up another land. You could jump and sound like a try and make speed end. Don't test my patience. Bježi, Elmire, otpuhat će te. Puši, la? Ima i kočnicu izgleda. Da. Ja njemu ne skujem. Na ovu sam da je njemu izgleda. I nešto malo na kočnicu. Ovo je sese. Ušma da gori. Dobro. Ja znam da kaže Ana.
strele. Ne mogu više. Aparato. Priče, lijevo, lijevo. Onda moraš primiti sve. Bravo, bravo. Gajro smo krenuti, ali vidim. Šta je bilo, nije valjda da ideš. Drugi dan, odmah ujutro, on odmah ide. Naletili smo se. Pa kako ti je bilo, hajde mi sad reci. Predivno, gosti su na broju. Domaćin je zadovoljio sve kriterije. Znači ti si zadovoljan. Pa bilo je puno onih žaba dole u onoj rijeci, znači krekeću cijelu noć. Moramo se pozdraviti. Dobro jutro, drugari. Dobro jutro i... Doviđenja, ja. Da, da. Eto kako počinje drugi dan. Već neki idu. Se čim prije. Vraćaj, znaš gdje sam. Pa znam. Pa znam gdje. Vidimo se. Ćao! Eto ga. Dobre, ćao! Vidimo se. Mladenu je rođendan. Znači, ostav avion i dvoć pod grožđe. Iznenađenje, iznenađenje. Evo mene opet ko bukalu. Jutro. Ne znam. Flirat će. Našim drugarima rođendan. Živjeli i sve su nam bili. Živjeli i sve su nam bili. Ko je rođen? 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 Ko je rođ
Mogu biti na suncu, krute je bilo. Thank you.
ESC. Neš ga tu, aha, dobar. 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 Ja nekako smoto. Ako smuto notre, ko ne zatrte poča, pa ne čio. Ja upuku, ha? Ja. Gledaj ovo, šta je ovo? Ovo je ko ne zatrte. E, vidi, to je tisto škaj piše za 4S, ali... Gledaj sve, gledaj kako je puku, jaran! Razcveo, ja. Znači, ovo je. Pa jedan je još... Jedan, ja. Ne, još 200. Ali čekaj, jel imaš dobro, gasa, ima, jel imaš gasa? Ima, ima, ima. A, pa ja sam mislio ESC, bukvalno. Ne, ovo je... Ovo, pa i drugi će, ovo, i drugi će kondenzator. Ovo je kondenzator, ja, jer ja sam na ulazu, i drugi će puknuti. Ja. Ma 100%. Jel im je ja voltaža. Voltaža previsoka. Jest, jest. Magic Smoke. Ali nije bio Magic Smoke, ha? Ja, bunio sam. Ali dobro je, dobro je. Još je cijeli, dobro si ga. Polako. Dobar. Ljudi, hvala na druženju. Vidimo se sljedeći put na livadi. Lajkujte video, subscribeajte se ako se do sad već niste subscribeali. I pozdrav!